Minecraft igrači su prijavljivali već godinama pojave ogromnih džajanta. Ali da li su ti mitovi stvarni? Danas ćemo da saznamo. Prvi mit je o vodenom monstrum džajantu. Navodno na ovom ovde sidu možete da pronađete tu džajant vid, to jest krakena u običnom Minecraftu. Ne znam da li je ovo istina, ali mi smo tu da bi ovo saznali. Napravi novi svet, idemo odmah u ovaj ukleti svet. Ljudi, evo nas u ovom jezivom svetu Giant Squid-a. Zapravo, ne znam da li je toliko jezivo, vidjet ćemo. Kako god, treba da krenemo da preživljavamo, trebamo... Bez kreativa smo, nismo u kreativu. Vidio sam da neki ljudi istražuju ovaj mit u kreativnom modu. Mi ćemo da ostanemo old school, da istražujemo u survival modu. I vidjet ćemo da li će to negde da nas odvede, da li ćemo nešto uopšte da pronađemo. Ako prođe nekoliko dana i ništa ne budemo pronašli, prebacit ćemo se u kreativ i krenut ćemo tako da istražujemo. Ali mislim da nema potrebe za sad za tim. Tako da, ajde mi da krenemo da preživljavamo. Imamo crafting table, daj mi ovo, štapiće i sada moramo da pronađemo neki kamen. Evo ga kamen ovde. To je to, imamo pickaxe i napravit ćemo kamene alate. I idemo da istražujemo. Trebamo da pronađemo neki okean, zatim da napravimo brod i da istražimo taj okean sa tim brodom i valjda ćemo da pronađemo taj giant squid. Videli ste već slike, u vodi je, duboko u vodi, tako da trebali bi da zaronimo ispod vode, ako je to uopšte moguće, ako se ne udavimo. Kako god, imamo za sve valjda iteme, tako da ajde da napravimo kameni mač, kameni pik i kamenu sekiru. I da napravimo naravno i boat, i to dva, odlično. Sada jedino što nam treba je hrana, ljudi. A tamo već vidim jednu moju žrt. To je to, imamo malo mesa, treba će nam još malo da se opremimo sa hranom. I onda možemo da krenemo da u taj okean, ali... Jel ova reka vodi do okeana? Evo su skvidovi. To su obični. Verovatno ćemo da vidimo ogromnog skvida. Ne znam da li ćemo. Stvarno ne znam. Iskreno, ja se nadam da hoćemo. Tako da vidjet ćemo sve. Uzet ću još malo materijala za svaki slučaj. I ajde taman dok tražimo hranu da tražimo i mi taj put do okeana. Jer u celom ovom svetu, gde god da smo... u okeanu, trebali bi da naiđemo na tog džajanta. I naravno, nemojte da napuštate ovaj video, jer nas čeka još mitova koje ćemo da istražimo. Nije ovo jedini mit koji ćemo da istražimo. Istražit ćemo još džajant mitova. Ali ovaj prvi neće bude toliko težak da se pronađe, kao i ostali. Lele, ovde imam dosta hrane. Ništa, ljudi, kad... nađem okean, ima da se javim i da krenemo sa istraživanjem. E, ljudi, ja mislim da smo stigli do mesta, to jest do tog okeana o kome svi ljudi pričaju, gde možemo da pronađemo tu giant squid. Tako da, ljudi, vreme je da postavimo naš brodić i da krenemo sa istraživanjem. To je to, krećemo. Trebali bi, verovatno, na sred okeana da stanemo. I da zaronimo. Evo tamo već ima nešto, tamo neko malo strvce. To nas apsolutno ne zanima. Tako da, ovaj put će da bude jako dug. Uključit ću F5 da vidim malo bolje, gledajte ovo. Usred smo ničega. Okej, ipak nismo, tamo ima neko malo ostrvo. E, tamo možemo da ostanemo malo. Uho. Evo ga, jedan squid. To je običan, skroz. Okej, idemo do ovog ostrva i idemo da zaronimo malo. Da vidimo da li možemo nešto pronađemo. Ovde već drugo veliko ostrvo, tako da ovde se završava okean. Ipak nećemo da stanemo ovde, nego idemo ovde. Idemo na sred okeana, gde nema apsolutno ničega sem vode. Okej, evo polako pada mrak. Ja apsolutno ništa nisam video, ljudi. Apsolutno ništa čudno. Možda bi trebao malo da zaronim, da vidim. Apsolutno ništa ne vidim ovako. Apsolutno se ništa ne vidi. Evo ga ovde jedan squid, ali sem tog jednog squida apsolutno ništa ne vidim. Možda da ide malo ka okeanu, ne znam. Apsolutno ne znam. Kao da je ovaj mit skroz
netačan. Ne, apsolutno ništa. Apsolutno ništa ne vidim. Ovo je sunce, mislio sam da sam vidio nešto ogromno. Ne, ovo je apsolutno samo obično sunce. Okej, tamo je već neko ostrovo. Ipak, ništa nisam uspio da pronađem ovog prvog dana, ljudi. Apsolutno ništa čudno. Nikakav čudan squid, malo veći squid. Nikakav giant. Tako da, verovatno, ja nemam ni... Nemam ni krevet, ništa. Istraživat ćemo tokom mraka, ljudi. Ali ovako, pored... Na ostrvu ćemo to da radimo jer mi je nekako sigurnije. Ovde ima ljudi dosta mobova! Odakle se stvori ovaj glupavi creeper? Lele, šta je ovo? Zašto ih ima toliko? Koji đavo? Nisam očekivao da će ovoliko mobova da bude ovde. Ok, doviđenja. Šta je ono bilo tamo? Šta? Šta je ono bilo tamo, ljudi? Jel ste vidjeli? Tamo sam vidio nešto u daljini. Nešto... Jel to bio giant squid? Čekaj, nemoguće. Nemoguće. Gdje mi je nestao brod? Nestao mi je brod? Molim? Gdje mi je nestao brod? Čekaj, imam još jedan. Okej, nestao mi je jedan brod. Nešto se čudno desilo, ljudi. Vidio sam ovde... Kako nešto ulazi u vodu. Vratite nazad snimak kako niste vidjeli. Ali nešto se ovdje desilo. Ništa, sedet ćemo ovdje cijele noći i onako mobovi ne mogu da stignu ovdje. O, brate mili, koliko već stojim ovdje i ništa nisam uspio da pronađem. Apsolutno... Daj bre, samo što sam rekao da ništa nisam pronašao, šta je ono bilo, ljudi? Lele, brate, pobeže mi. Pobeže mi giant squid, jel ste ga vidjeli? To je bio on. To je bio definitivno on, ljudi. Giant squid je bio ovdje na horizontu. Okej, znate šta? Mislim da je vreme za drastične mere, a to je da krenemo da plivamo. I to da ronimo, ljudi. Gledajte koliko squidova. Ja ne znam kako mogu da vidim bolje. Znate šta? Mislim da je vreme za kreativ. To je to. Imam kreativ i imam... Night Vision koji apsolutno ništa ne radi, ljudi. E sada, valjda ćemo uspjeti da pronađemo taj giant squid. Vidjeli smo ga na sekundu, ali možda sad smo se pretvorili u creative mod, pa valjda neće više da se pojavljuje, nemam pojma. Kako god, trebali bi da ga vidimo negde. Istraživat ću neko vreme. Ako se ništa ne desi, prekinut ću istraživanje. Ali ja mislim da smo ga uhvatili, ja mislim da je to definitivno bio giant squid. Sljedeći mit je o giant tree, to jest giant drvo. Igrači su prijavili virus na ovom sidu, a forma ovog virusa je ovo giant drvo. I sad se pitate kako drvo može da bude opasno, ali to drvo jede i usisava svu životnu energiju s celog tog sveta. Pa čak... Polako i uništava vaš kompjuter. To giant drvo možete pronaći na ovom ovde sidu i to u džungli. I ljudi, evo nas na ovom svetu i to smo se sponovali direktno u džunglu. Uz pomoć ovog sida, naravno. Tako da, ova džungla bi trebalo da bude ukleta i kako ja sada siđem, nemam pojma. Jedino ovako mogu da siđem. Ovako, odlično, znači mogu. Sada bi u ovoj džungli trebali da pronađemo ogromno drvo, znači ne ovako veliko, nego možda tri puta veće čak. Tako da moram da obratim pažnju, ovo drvo je poprilično veliko, ali ja mislim da ono koje mi tražimo da je mnogo, mnogo veće od ovih običnih drva iz džungle, tako da... Kao što sam rekao, moramo da obratimo pažnju na to veliko drvo jer stvarno želim da ga pronađem. A na nama je da preživljavamo i da istražujemo ovaj sid. Sada, ne postoji tačna koordinata gdje bi to drvo moglo da bude. Možda bukvalno je moglo da bude odmah ovdje kod spona, ali nažalost nije. Tako da moramo da ga tražimo i ne znam koliko će to da nam oduzme vremena, ali... To radimo kako bi vidjeli da li je ovaj mit tačan ili ne.
tako da nećemo da se žalimo. Hajde mi da nabavimo malog stone-a, cobblestone-a tačnije, da napravimo alate, da imamo barem da se odbranimo tokom noći ili šta već. I da krenemo da istražujemo ovu džunglu. Trebalo bi da je u ovoj džungli sada... Može da se desi da se možda i ne stvori to drvo, zato što je možda ovaj mit skroz fake. Ali, ne znamo da li će da se stvori ili ne. Tako da na nama je da istražimo. Ajde da napravimo sad sve ove alate. Kao što smo malo pre napravili sve alate, moramo ponovo, to je to. E sad, idemo na gore. Idemo na gore i da istražimo ovu džunglu. Ne bi valjda trebalo puno da nam oduzme vremena ovo istraživanje, ali vidjet ćemo. Rekli ste mi već da vam se sviđa ovako vide gde pričamo i istražujemo, tako da... Tako ćemo i da radimo sada. Ova prva dva mita nisu toliko jeziva, jer... Ostavit ću najjezivije mitove za kraj, a za kraj imamo dva najjezivija mita u celom Minecraftu. Ostanite do kraja kako ne biste ih propustili i naravno ostanite do kraja ovog mita kako ne biste propustili to drvo, da vidite da li je istina ili ne. Iskreno mislim da je istina, iako ga još uvek nisam video. Ovolika velika drveća ovde ja u životu nisam vidio, tako da nekako imam osjećaj da ćemo da vidimo to ogromno drvo. Ako ne, možemo mi i da napravimo drvo uz pomoć saplinga. Mada ne znam da li će to nešto nam pomogne. O, brate mili, koliko već istražujem, apsolutno ništa nisam pronašao. Tako da možda čak ovaj seed... I ne radi za krevet, tako da možemo lagano i da prespavamo ovde u ovoj džungli i da monstrumi ne dođu da me ubiju. Ali, ja nisam pronašao ono veliko drvo. Barem, nisam još. Ne znam ni gde idem više. Apsolutno sam se skroz izgubio, ne znam ni gde je spawnin. Malo sam povećao render distance, možda uspem da vidim neko visoko drvo. Valjda. A možda ipak... Ipak ne. Okej, ovo drvo je malo čudnije od drugih. Pogledajte kako je čudno. Nema lijane. I čekaj, jel se to meni čini ili? Ili su drva oko ovog giant, ovog najvećeg, ne znam da li je ovo giant drvo, ali... Izgleda da je to drvo, jako je čudno. I koliko vidim, nema lišće oko njega. Jel da? Ili mi se samo učinilo? Čekaj. O da. Oh! Gledajte, za malo da umrem. Glupavo drvo, znam da mi drvo nije ništa krivo, ali zbog njega za malo sada umrem. Dobro, taman bi izgubio ovo drvo skroz i ne bismo uspeli ni da ga istražimo. Čekaj, po pričama, valjda bi trebalo kao i mene da usisa to drvo u njega. Ne znam kako to ide, ne znam da li će to da se desi, ali pogledajte, ovde je Squid umro, gledajte, sva voda je presušila... U prisustvu ovog drveta. Gle, drva nemaju lišće. Trava ne postoji. Što znači da on usisava sav život oko njega, jel? Da? Gle ovo. Skroz je ova reka presušila zato što je bila blizu ovog ovde giant drveta. Da, to je to drvo, definitivno. Okej. Sad ostaje da sedimo ovde i da vidimo da li će nešto da se desi. Ono što meni pada na pamet je da napravim sada jedan krevet i da prespavam ovu noć. Jer, verovatno će nešto da se desi tokom noći. Možda da probam da cepam to drvo. Neću, jer tek tad će nešto da se desi. Ajde mi na brzinu da napravimo ovaj krevet. To je to, brzo krevet jedan da napravimo. I da
završimo sa ovim prvim danom. To je to, brzo postavljaj krevet. To je to, laku noć. Ajde da vidimo da li će nešto sad sledećeg dana da se desi. I... drvo je potpuno normalno. Okej. Ništa, ljudi, sedećemo malo ovde pa da vidimo da li će nešto da se promeni sa ovim drvetom. Možda će da poraste, možda će još drveća ovih drugih da nestane ili tako nešto. Ljudi, evo ga, stiže i sledeći dan i apsolutno se ništa nije desilo. Tako da ovo drvo verovatno je samo... samo... ogromno. O, šta radi bre ovo? Jel ti mene zezaš? Gle, ovo drvo raste. Čekaj, šta radi ovo drvo? Ej, polako, šta se... šta se ovo dešava ovde? Čekaj, jel mogu da... o, molim? Samo što sam došao tu, ono me zarobilo ovde. Gle ovo. O, ne mogu da izađem. Ne mogu da izađem iz ovog drveta. Čekaj, šta? Bukvalno... o, gle, ja sam došao ovde, odmah je zablokirao... izlaz. Molim. Gle, ovo drvo me je ladno zarobilo ovde. Ladno me je usisalo ovo drvo, šta? Mislim, zarobilo me tu kod njega. Ja ne mogu da verujem, ne mogu da izađem. Gde god da sledeći sid je Giant Golem. Evo nas, ljudi, u ovom sidu i kao što možete vidite... jel sam to odmah naišao na krst? Ladno je odmah ovde krst. Gle ga. Krst. Da. Kao što vidite, ja sam u kreativu zato što ovaj mit uopšte ne treba da budete u survivalu. Kako god, ono što trebate da uradite ovde je da pronađete selo koje je valjda ovde negde u blizini. Trebalo bi barem da bude. Ali ja ga definitivno nikako ne vidim. Evo ga, ljudi, ipak je odmah bukvalno tu kod spona je bio. Tako da, sada ćemo da vidimo šta se to dešava. Zašto je ovaj villager toliko brz bio? Šta se dešava, bre, to? Zašto imaju tako čudne zvukove? Dobro, koliko mi se čini, nema ničeg čudnog za sada, sem ovoga što smo videli u ovom selu i ove velike kuće. Jedna od najvećih kuća koje sam video u ovim selima, pogledajte ih. Jel ima nekog unutra? Ima villagera. Okej, villageri. Čekaj, jel sam vidio ovde nešto? Ne. Dobro. Ništa, ljudi, sada moramo da čekamo da vidimo tog Giant Iron Golema koji bi trebao navodno uništi celo ovo selo. Gde ide ovaj villager? Ljudi, gde ide ovaj villager? Čekaj. Gle ga! Bukvalno nestaje! A, villageru, čak idemo malo gore da vidimo gde ide. Neće valjda on... zašto je napustio celo selo? Molim? Zašto je napustio selo? Čekaj, izgubio sam ga. Izgubio sam ga, ljudi. E, ovo je već jako čudno. Zašto? Je to mene villager čuo? Da sam rekao da će da dođe Iron Golem, Giant Iron Golem koji će da uništi village? Jel me on čuo? Od prošlog horror Minecraft videa i dalje su mi slušalica i mikrofon povezane sa Minecraftom. Tako da... me je možda čuo. Ali kako je mogao da me čuje? Zar ovo nisu samo obični NPC-ovi, jel da? Ej, doći će Giant Iron Golem da vam uništi selo. Da, ovde su apsolutno normalni NPC-ovi. Ne znam zašto je onaj pobegao, čak sam ga izgubio. Nadam se da će se vratiti. Mislim, nadam se da neće ako će ovde stvarno da dođe ovaj Iron Golem. O, brate, ovde je neka pećina jeziva, ne znam da li... šta? Da, što gleda u mene? Jel ste videli? Ovde je bilo nešto. Nešto sam video.
I to nije villager bio. Nije bio villager. Bio je Iron Golem, ali... krvavi Iron Golem? Ne. Ovo nije bio krvavi Iron Golem. Ovo je bio neki čudni Iron Golem koji me je gledao. Okrenuo je čak i glavu. Ništa čudno u čestu. Okrenuo je čak i glavu ka meni kad je primetio da ga gledam. Ljudi, mislim da je ovaj mit istinit. Mislim, ljudi, da je ovaj mit definitivno istinit. I možda čak i budemo našli tog Giant Iron Golema. Apsolutno ne znam. Možda ćemo da ga nađemo, možda i ne. Ali iskreno ja se nadam da hoćemo, jer je to nešto novo. Jedan od najnovijih mitova koje niko do sada nije istraživao. Ali sad smo videli nešto čudno, tako da definitivno ovde, u ovom svetu, u ovom villageu, se nešto čudno dešava. Tako da, ostaćemo mi cele noći. Ostaćemo da posmatramo malo i ove villagere, da vidimo da li će još neki da pobegne. Tako da, vidimo se kad se nešto čudno desi. Zašto ništa ne mogu da pronađem na ovom sidu? Kako ništa ne mogu da pronađem? Vidio sam onog Iron Golema i više ne mogu ništa da pronađem. Odakle ovaj villager? Šta si tražio villager ovde? Šta ima ovde? Nema ništa, izgleda da se izgubio. Dobro, pa nije umro ovaj villager. Nešto mi je čudan. Nešto mi je čudan ovaj villager. Zašto se tako sporo kreće? Možda? Možda da ga zapratimo? Ili... da nije upao bunar? Torč i... ovde nema ništa. Okej. Gde je nestao taj... villager, zašto su ovako brzi villageri, ej? Okej, polako pada mrak, ljudi. Tako da definitivno nešto se sprema. A to nešto... verovatno ne želimo da znamo šta je. Okej, evo ga ovaj villager, jel... Da, mislim da jeste. Da, to je ovaj villager što smo ga videli ovde, tako da... on je valjda normalan, samo ne znam zašto posmatra... zašto si tako brz? Evo ti malo baklje. Okej. Evo ga. Još jedan takav. Okej. Vi ste ovde zarobljeni. Ljudi, čekamo i dalje. Stigla je noć, ne vidite mesec, ali trenutno je ponoć. Tako da verovatno ćemo da vidimo nešto ovde. Valjda. Nijedan zvuk ču da nisam video. Šta? Čekaj, ne vidim dobro, jel ovo? Jel si ti normalan Iron Golem, ej? Jeste. Potpuno normalan Iron Golem. Pa šta tražiš ti ovde? Hoćeš da uništiš žargarepe, brate mili? Šta? Gde je mogao da nestane? Kako tako nestaju? Šta? O, brate mili, već polako krećem da se ježim zbog ovih jezivih mitova. Pisali ste mi u prošlim epizodama da su mitovi iz prošle epizode bili baš jezivi. I izgleda da će u ovoj epizodi da budu baš jezivi ovi mitovi. Prva dva nisu toliko, ali ovaj već kreće da bude dosta jeziviji od ovih pre što smo istraživali u današnjem videu. Okej, ništa čudno nema za sad. Jel sam ja to video? Iron Golema ili? Ili neka ovca? Verovatno ovca. Učinilo mi se nešto, ljudi, ne znam, već polako gubim smisao za razmišljanje i gledanje, jer non stop mislim da me neko gleda i non stop mislim da nešto vidim, ali u stvari ništa ne vidim. To je ovaj običan konj možda bio tamo. Izvini, konjiću, što sam te udario, stvarno, izvini, nisam to trebao da uradim. Wow! Šta se desilo sa... wow! Šta? Zašto ne mogu da se kontrolišem? Brate mili, šta mi je sa... šta mi je sa karakterom? Ljudi, ovo ja ne radim. Ja ne znam šta da radim. Ja pokušavam da...
da pobegnem odavde! Zašto ne staje, pojavljio se? Čekaj, šta? Šta, to je taj... To je taj Iron Golem. To je taj Giant Iron Golem! Ne, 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 ubiće me! Ubiće me! Ubiće me! Ubiće me! Ubiće me! Zgazit će me! Au! Šta? Ne, ne, ovo je previše. Stvarno je ovo bilo previše. Giant Alex je, kao što ime govori, ogromna, sa iskrivljenom, krvavom facom. Ona će da posmatra svaki vaš korak, sve dok vas ne ubije. Giant Alex, koju možemo da pronađemo na ovom ovde sidu. Tako da, ljudi, idemo odmah u ovaj svet. I ljudi, evo nas u ovom sidu. Sada, da bi pronašli Giant Alex, potrebno je da igramo na ovom sidu, kao što sam vam pokazao. I potrebno je da render distance stavimo skroz na tajni, znači na 2. I pogledajte, ljudi, ovo kako izgleda. Bukvalno je Minecraft sada postao horror igrica. Već je dosta jezivo, a samo što smo krenuli da istražujemo ovaj sid. Takođe, ono što moram da vam nagovestim je to da moramo da pronađemo swamp, to jest močvaru, jer se navodno Giant Alex tamo krije. Moramo i na još jednu stvar da obratimo pažnju, a to su koraci, to jest veliki otisci stopala. Kao što možete ovde da vidite, ako to budemo pronašli, ka tom pravcu treba da nastavimo istraživanje, jer je tamo i Giant Alex. Kao da sam čuo neke korake, ali verovatno nisu to od Giant Alex. Sada ne znam da li nešto smeta zato što sam u kreativ modu, ali ako je ne budemo pronašli, prebacit ću se u survival i onda ću da pokušam ponovo da je potražim. Ali za sada mi izgleda sve normalno. Samo da znate da ja baš i nisam neki pronalazač tih misterija, tako da ne verujem da ću nešto ipak uopšte i da pronađem. Ali, nešto... sam čuo kao neko podrhtavanje ili... Čekaj, šta? Nešto sam čuo, ljudi! Okej, mogu da letim, ja ne znam zašto ne letim uopšte. Jel vi vidite ovo? Ovo je dosta čudno, ljudi. Kao da je neko ovde već bio. Vidite kao da je teren uništen. Okej, ovo je dosta zanimljiv pronalazak, ali šta je ovo? Ljudi, ovo mi deluje bukvalno kao onaj otisak stopala, pogledajte vi ovo. Već polako pada mrak, a mi smo izgleda pronašli neke tragove, ljudi. Oooo, pa da, pogledajte ovo! Ljudi, ovo je definitivno trag od Giant Alex. Da li postoji još neki trag ovde? Evo ga, krenuo je mrak, ljudi. Krenuo je mrak i... sada će da bude tek jezivo. A sada se vraćamo na Giant Alex. I ljudi, konačno smo pronašli swamp, to jest močvaru, to jest mesto gde ćemo valjda da pronađemo Giant Alex. Tako da sada je vreme da krenemo da istražujemo ovu regiju, ovaj teren. I valjda bi trebali da naiđemo na nju. Priče uvek govore, to jest youtuberi i razni istraživači mitova govore da su nju našli baš na ovom mestu. Tako da, nešto sam tamo video. Nešto sam tamo video, ljudi, šta je to bilo? Šta je to bilo? Molim? O, gledajte ovo. Ovde fali drvo. Ovde fali drvo, ladno. Ovde fali drvo, okej. Okej, jako jezivo, iskreno, iskreno, da li možemo nešto da vidimo odavde? Izgleda da ne. Wow! Jeste videli? Šta se to... Ovo su neki potresi. Ovo su neki potresi, moram da se spustim na zemlju, ljudi, brzo. Okej, je li ovde negde ta... Giant Alex. Oh, potresi su ogromni. Čekaj, čekaj, moramo da vidimo odakle dolaze ti potresi. Jel ovde... Gledajte kako je ovde jezivo. Čekaj, gde bi mogla da bude? Znači, tu je, ona je definitivno ovde, jer smo videli i osetili te potrese kao zemljotres. Oh, brate, već ceo dan je tražim. Apsolutno je ne... Oh! Gde nestala? Ali nje nema. Gde je tako brzo toliko veliko stvorenje moglo da nestane? Čekaj, gde je mogla da nestane?
Molim? Evo je! Evo je Alex! Evo je Giant Alex, ljudi! Čekaj, čekaj, brzo! Video settings! Oh, ne! To povećao sam na najviše moguće! Na 64 čanka i nje nema, gledajte! Apsolutno je nestala. Okej, na 39 sam u stvari povećao, dobro, sad mogu da smanjim malo. Ali gledajte, nestala je čim sam povećao čankove. O, brate mili. Ništa, ljudi, ovde ću i da završim video. Izgleda da Giant Alex više nema, nema je apsolutno nigde. I ja apsolutno ne znam ni više gde da je tražim. Tako da, ljudi, ovde ću i da završim video. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, ostavite like, subscribe, a mi se vidimo u sledećem klipu. Pozdrav!